Toki. Ajde, šigimaka fon. Šta sam rekao, šta će da bude danas? Sam rekao da im ćemo se kevira jebati. Dream team. Pazi, tri najjača danas momentalno. Najjača ovde lika na čitavom Ebro, momentalno. Momentalno. Sjede u istom čanu. Kralj ovdje Ebro. Znaš šta meni kaže, znaš šta Miloš kaže? A kada ćeš da pokušaš jedna spore? Ma ne, rekao neću. Dobro, dobro, sam pola. Ne, ali gdje su rukavice su? Ha? Nemamo nekak izgleda iz mog čana. Oni ti izvadili mozak, brati, čante i gorivo i... Malo, hajde, ljudi, tegaj. Neko opušta. No, da se malo umori. Umori, ovo. Ali ti tegaj se. Ovo je slušao da neću svog druga Miloša. Miloše, Miloše! Milane! Gde si? Pa ja ga vučem gore, evo tamo izlaze, evo balon mu izlaze, vidi. Da. Opa. Ima nešto malo, ima partijima. Pa kako se osjećate? A jebate, vrag! Vrag te jebam, čuj, dečko. Ja nimam, e pazi, evo spašio tome potom para. To još niko nije, to još niko nije imao tu častu. On je to obladio pošteno čovjeku, dečko. Pa jebo moja majka. Okreni ga gore. Niste drkat, ja. Čekaj, da mi ne truna. Miloš, hoćeš ti malo da ga vadiš? Okej, hvala. Aj, brate, tebi bi dao. Mada si mi jednom potrgao. Ne, ovaj ne dam, kad te jedem. Vadi se, brate moj. Znamo ti vadi rimu, zašto ti mi izvadimo samo to? Ali sam se umorio. Jebote, jeba, gdje me vučeš? Aj, sa drago. Drži, ja ću da guvatim, mislim, ja, solo, s rukava, da. Stači, golim rukava da ga natim. Dobro, to sam već uoči. Svoj materešine pola. Dečki, to su ti glavnjari od Milana Panića i škola od Miloša Cvijanovića. Brate, baca balone, jebo majko svoje, vidi. Vidi balona što baca. Pa malo pritegni, sam malo... Da, dobro, sad ne moraš sad. Ček, daj mi ga malo da ga malo ono... A da mi strunu me, ljudi, da ne smaš, dobro. Uff, veliki je, brate. Ne, nije zaustao, nije dobro, zagađa, polako sad. Ajde, uzmaj. Dobro, ne, nema ovo taj, brate, šanse, znači. Dupo da zakačem. E, nema mi da vidim. Možda. Brate, ako ćeš da ga vada, ja tko imam lepo skinu, uzim, burnim ruku usta, brate, ako ćeš si već, htio sam skinem ovu, bre. Šta ga vataš tu, dozda, tako, brate, kad si već teo, uf, jeliki. Drži mu gore ralje da ga ne ugrize, drži mu gore da mu ne ugrize. Bravo, brate, kako je to? Šigemaka fon! Jebeo je ti sunce! Ova ima 2.20. Ima 2.20, da. Ako nema malo i više. Šta? Od 2.20. Ima 2.20, 2.25. 2.15, 2.20. Ne, ima. Macane! Sicane! Šigemaka fon! Kako se kaže šigemaka? Jebem, sad si ovo. Nisam povredio sad, evo malo samo. Da, dobro. Jel može gajba vina? Ej, vidi gajba vina. Ne znam šta ovo, brate. Ovo je mnogo skupo. A šta sam rekao? E, sam rekao, jebem ti, kruj, bit će dobar dan. Krujna ga. E, hajmo sad. Lijep ovaj struk, brate, a? Jebem li ti sunce? E, a e, jesi vidio, ti ga skrati, produči. Sad ćemo da izvadimo sve na 3-4 da im se najke. Sigle, ekipa mutnija od Dunava. Zdravu! Ćao, zdravu!